odlika imameta. Autor je spomenuo ovdje poznati hadis koga bileže u osnovi Buharija i Muslim i koji je došao sa mnogo puteva, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى يأتي أمر الله. I uvijek će jedna skupina iz moga umeta biti na istini, neće im smetati oni koji im se suprotstavljaju i koji rade suprotno njima, sve dok ne dođe Allahova odredba. Kaže se da je Allahova odredba blagi vjetar koji će uzeti duše mu'mina. A u verziji kod imama Muslima stoji dok ne dođe sale i salam. U jednoj predaji kod imama Ahmeda navodi se u ome hadisu da je rekao poslanik, da su pitali: ejne hum ja Rasulallah, kaže, gdje je ta skupina Allahov poslanice? Kaže: hum bi bejtil maqdis u aknafi bejtil maqdis. Kaže, oni su oko Kudusa, u Kudusu i okolo Kudusa. I ta predaja je daif, nije vjerodostojna. Međutim, postoje druge predaje iz koje bi se moglo zaključiti da je ta skupina na tom mjestu. Iako kod Buharije i kod Muslima ime vezima nije ništa znači spomenuti direktno tom. Pa kada dođe Isa alaih salam, kazat će mu prisutni: predvodine su namazu, pa će kazati: imamukum minkum, imam je jedan od vas, on vas predvodi. Pa će izaći da ih predvodi Mehdi alaih salam. Kod Muslima je spomenuto: imam je od vas, ali je došlo drugim verzijama da će to biti ko? Mehdi. Jer nemamo ni kod Buhari ni kod Muslima hadisa o Mehdi. Stoga jeste nastala tolika priča iz brka kod onih, naravno, koji nisu bavili se hadiskom naukom stručno, pa su poricali dolazak koga? Mehdi. A ispravno je da imamo 8 vjerodostojnih hadisa koji govore o dolasku Mehdi. Pa kaže: imam je jedan od vas. Ovo je hadis koga je autor spomenuo od neki imameta. Iako hadis nije šta? Nije jasno, je li tako? Da postoji posebna odlika. Najbolji dokaz koji govori o odlike imameta jeste to što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio imam. Pa su hadisi koji govore o odlikama učenja ezana kudi tamo brojni nego hadisi o učenju, o predivinu namazu, odnosno imamu.